Danas ćemo imati mali vlog, inače moja mama je trenutno iza kamere dok snimim ovo. Uglavnom danas, da li idemo do pijace, nemam pojma, sve jedno. Znači, onako snima mali vlog jer dugo nije bilo vloga, valjda. Tako da ostavite like i subscribe da znam da nastavim da snimam vlogove na kanalu. Pa, eto, nastavljamo. I evo nas, znači nastavljamo sada. Krećemo. Znači, uglavnom šta sam hteo ovim videom da postignem, ništa. Jednostavno, hteo sam nešto da snimim. Onako, da snimim. Da snimim, da bi snimio, da ne bi bilo u komentarima: Filipe, zašto ne snimaš? Zašto ne snimaš? Zašto, Filipe, ne snimaš? Tako da, odlučio sam da snimim ipak vlog. Sad bi mnogo zanimljivije bilo da je Nata tu, ali nažalost nije. Inače, pada kiša. Ne mnogo, ali malo, imamo opet mimo kajakan. Nema veze. Pa da, eto, znači idemo mali vlog, treba da kupimo baki neko cveće, nešto, jabuke i šta još? I celer, valjda. Tako da ništa. I orehe. I orehe, valjda. I? Za valjda salatu. Za neku salatu, ne znam čudno ime, blbla. Tako da, tu je moja mama, inače da, rekao sam, nema veze. Idemo, hoću da snimim, mama. Da, snimit ću te. Evo. Evo snimam kola. Ovo ću sve da pošaljem policiji, tako se zaliču. Evo. Mamo, što tamo? Ali dobro, idemo na ovaj ovdje deo putića. Eno, mami, noge. Snimam ti noge. Evo, mami, noge. Kamo sreće. Evo, vidi kako je. Sad ću snimam malo u pot. Ne, ovako ću. E, tako vidite. Drveće, nebo. Pada kiša, nema veze. Noge. Da, sad. Rolex, ne. Mama, nemoj da pušiš. Tako da, nastavljamo dalje. Nadam se da će biti zanimljiv, nadam se da će vam biti onako zanimljiv video, jer želim da stvarno nastavim. Želim da uspem nešto na YouTube-u. Inače, ako želite da snimamo, to jest moji drugari i ja smo kao pravili bazu, to jest ja sam našao napolje neku plastičnu lopaticu i sa tom lopaticom sam bukvalno na brdu, evo, kao ovo brdo, slično, krenuo da bukvalno kopam tako, ovako, bukvalno, znači ovako, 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 ko stepenice, i napravio sam stepenice, samo što su posle došli neke devojčice, to na kraju, to smo radili nekoliko dana, te stepenice, i kopali smo, znači, nemam pojma, i došle su neke devojčice, bukvalno su sve, pip, ali bukvalno su sve uništile, znači po tim stepenicama bukvalno stave lišće i na to kamenčine, a sad ću, evo, ovako kamenje, bukvalno, staje, ono kad hodaš da, ne znam, pukneš, padneš i nemate. Tako da, nađe ćemo nešto novo, neko novo to mesto, tako, mislim, blizu je te stare baze, i ako želite, napišite u ovim komentarima, to jest, ne u ovim, zato što neće biti omogućeni, zato što snimam svoju facu. Zato što sam još malo letan, valjda. Ali, tako da, snimit ću, evo ovako, sutra, to jest ne sutra, danas bi trebala, evo, probat ću da danas u 8 sati, znači oko 8, pre 8, da izbacim, znači u 8 uveče, da izbacim video koji će da bude, šta želi, koji će da se zove, pa, na primjer, šta želiti da snimam, i tu neću snimati svoje face da bi mogli da snimaju komentari, tj. Da bi mogli da se pišu u komentarima, i obavezno u tom videu napišite u komentarima šta želite da snimam, kada želite da snimam, šta želite da snimam, zašto želite, zašto ne želite, da li uopšte želite, da li želite da nastavim da snimam ili da obrišem kanal. Znači, jednostavno napišite šta mislite, šta da snimam i tako nešto. Napišite, na primjer,
snimaj to i to, ili nemoj da snimaš to zato što zato što si smor, ili nemoj da snimaš lupan Brawl Stars zato što je dosadno, zato što je dosadno, tako nešto. I napišite u onim, dobro, to ću vam sve reći, napišite da li želite da snimam live-ove, da li tako nešto sam, da želite, želite, a? Ne, live-ove, live-ove. To je live stream, ono kao uživo. Napišite da li to želite. Sad će kada dobro, snima se još. Znači, napišite da li to želite. Joj, umro mi ruka, moram drugom da držim. Napišite da li to želite i napišite obavezno. Naprimjer, da li želite da snimamo to kako to pravimo, kao da je tu kuću u zemlji, što bi trebalo. No, znaš da smo planirali tamo u onome? Jer me vidiš sada treba. Znači, reci da li se dobro vidim. Ne vidite se po glavu. Sad. Znači, napišite u tom sljedećem videu da li, na primjer, želite da snimamo kako to pravimo, to će biti onako, ne znam da li će biti baš timelapse, ali potrudit ću se da namestim onako, da ne bude previše dugačak video, jer nam za to trebalo mnogo vremena, ali to mogli snimamo nekoliko dana, ali samo da katujem po delove. Tako da, to bi mogo. Znaš, mamo, da bi to mogo. Snimim lupam, jedan video, ali taj video bi onda trajao nekoliko sati, mrzela bi vas da gledate, znam. A možda i ne bi, lupam, svakog dana po pola sata snimimo, jel tako, 20 minuta. Da. Pa, da. Zašto da ne? Jer se vidim. Tako da, to. Tako da to. Jer moguće sam to rekao, tako da to. Ne, napišite da li to, eto, želite da ste... Ne, tramvaj! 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 Vidi se dan. Ha? Jer se... jer mračno mnogo. Kako se čudno vidi zeleno sve. Kako horor. Tako da, napišite da li želite da snimamo taj... to, kako pravimo tu bazu. Da su imamo bukvalno dva drveta i bukvalno možemo na ta dva drveta onako da prokopamo jednu rupu ispod zemlje, da nas niko ne vidi, da, jer zašto da ne. Tako da samo napišite, snimit ću taj sljedeći video danas, objaviti ga i u tim komentarima, molim vas, obavezno napišite da li želite. Tu će biti mnogo mojih drugara i bit će jedan drug koji snima za YouTube, koji nažalost ima više subova od mene, bit će i moja sestra koja isto ima YouTube kanal. Posjetite na YouTube-u Natalija Kovačević, ako želite, ima Galega. I posjetite mog druga na YouTube-u, Gamer99. Tako da... Inače da, stigli smo do pijace. Koliko sam se zapričao, mi stigli. Tako da u tom sljedećem videu ću vam sve reći što da napišete. Daću vam u sljedećem videu neki hashtag da napišete ako dođete do kraja. Da znam da ste odslušali ceo video i na kraju tog videa ću reći najbitniju stvar, ali još neću sada da vam kažem šta je to, vezano za snimanje live-ova i tako nešto, ali neću da vam kažem skroz šta je sve to. Tako da stigli smo na pijac. Dobro, to sam već rekao. Jer moguću u kolicima zaberu, o, kuca, a? Kuca, kakav je sladak, gledajte. Mali kucov, video sam. Čekaj, tako da, u tom sljedećem videu ćete napisati šta želim da snimam, šta želite, da, šta želim, šta želite da snimam. Sad je ovdje velika, ogromna buka, ali nema, sad ću da završavam. Znači, napisat ćete i gužva. Tako da, vidimo se u tom sljedećem videu. Ćao.